evo Rolling Wheels, vi se uvek rado odazivate ovakvim humanitarnim akcijama i sami organizujete akcije, ali evo ovaj povod je ovaj humani povod, pomoć malom Mihajlu, što reče Neša, kap u moru, ali kapo, kakva ćemo stići i do mora. Naravno, nama je drago da se pojavimo, čak mi se i sviđa što je prvi put nešto ovako se u Pirotu organizuje, na otvorenom. Mi organizujemo humanitarne, imamo, ali u klubu, u našim prostorijama. Ovo je prvi put i baš mi se sviđa. Dobra ideja. Da, momci su imali dobru ideju, upravo sam to htjela da kažem. Evo, ovaj, da, baš, prilaze i vama, pa, pitaju vas da, za neke stvari da, vezano za motore, pa, tamo su automobili. Da, djeca vole da se slikaju, ali je fino što su i motori i automobili tu zajedno. Baš lepa ideja.